Dobro jutro ili dobro večer, ne znam šta da vam kažem. Uskoro je 6:50. Jutro sam krenuo malo ranije nego inače, a danas je valjda neki 22. decembar, više manje najkraći dan u godini. Kad će sunce da izađe i da li će da izađe, nemam pojma. Ali ajde, vidjet ćemo. Nadamo se da hoće. Danas nemam neku preveliku gužvu, bar ne onako od ranog jutra na poslu. Tako da ćemo danas u jednu malo dužu vožnju. Znači neće biti samo ono posao kuća, nego će biti... Samo da vidim šta će ovaj da uradi. Nego ćemo malo da idemo van grada. Razmišljao sam malo gdje bih i šta bih mogao i kao što vam je sad vjerovatno već jasno, idem na Obrenovački put, pa ćemo dalje da vidimo. Vjerovatno do Obrenovca, pa onda ćemo da se vratimo nekuda za Beograd, nemam pojma, vidjet ćemo. Samo da ovdje prođemo živi, zdravi i na 2 točka. Mrzim ovo uključenje. Tako. Dobra stvar kod ovih jutarnjih vožnji van Beograda je to što nema gužve u ovom smeru u kome ja idem. Tako da bar ovako u odlasku mogu da se vozim lagano, da uživam, da ne moram ni sa kim da se guram i da se provlačim, nego samo se fokusiram na uživanje. I malo na ograničenje brzine, ako je to ikako moguće. Šta ću, povuče me besna mašina. Sada nemam vremena, išao bih desno prema Makišu, pa pored Ade Ciganlije i izašao bih kod onog semafora na Čukaričkoj padini kod Nisove pumpe, pa levo polako prema poslu, prema firmi. Ali pošto vremena ima, mi idemo pravo. Goodbye Belgrade. Eto nas ponovo za nekih sat, dva. Moram da vam kažem, jako je prijatno jutro. Ja sam očekivao da će biti mnogo hladnije i da će biti onako neprijatno za vožnju, da će se smrznuti nakon pola sata. Međutim, napolju je ovog jutra oko 12 stepeni. Ako sam ja dobro video, doduše auto mi je bio u garaži, tako da možda se on ugrejao, možda i nije stvarno 12. Ali i ovako subjektivno dosta je toplije nego što je bilo prethodnih nekoliko dana u ovo vrijeme. Tako da je i to jedan od razloga zašto sam odlučio da baš ovog jutra malo odem u neku malo dužu vožnju. Znači ovog jutra, eto, i zato što imam, eto, ukazala mi se prilika ovako da imam malo više vremena, a i da iskoristim ovo relativno toplo jutro, bez magle, za divno čudo, bez padavina na veliku sreću. Naravno, daleko je ovo od idealnih uslova za vožnju, to je svima jasno. Ali dobro, daj šta daš, ipak je kraj decembra. Vi ćete ovo vjerovatno gledati polovinom januara, tako da ne verujem ni da će tad biti mnogo bolje. Mislim, stvarno prva duža vožnja posle Novog Sada i ja se odlučim da idem ovim putem. Ne znam šta mi bi, ali dobro, vidjet ćemo da ovih dana se još malo provozamo dok ima šanse, pa ćemo odabrati neku malo bolju rutu i malo bolji put. A za sad to vam je što vam je.
Obrenovac. Gledajte, ćutite i trpite. Je neravan, ali put je neravan, ali nije preveliki problem. Da sam na Mustangu istresao bi mi bubrege i ostale unutrašnje organe, na ovom nije toliko strašno. Ono što je bitno, nema stezanja kormana, onako mrtvački lagano držim ruke na njemu, čisto koliko da mogu da držim gas. Prsti su mi na kočnicama. On ide sam, stoji uspravno. Nema potrebe da ga ja nešto tu držim i da ga teram da bude stabilan. Ulazim u Umku polako i ovdje će malo vjerovatno biti gužve i zbog semafora i zbog naseljenog mjesta i zbog pešačkih prelaza. Ja nisam sujeveran i nisam u onom fazonu ćuti, nemoj pričati da ne urekneš, ali ozbiljno počinjem da se plašim da kažem da je sa skuterom u posljednjih mjesec i nešto sve u redu. Ono ulje što mi je curilo pozadi, znate, tamo iz kućišta filtera za vazduh, za koje je neko govorio da je potpuno normalna stvar, neko je govorio da apsolutno nije normalna stvar, za koje su mi u ovlaštenom servisu 2 puta rekli da je normalno i dali mi objašnjenje zbog čega je normalno i šta je to i kako se to zove i zbog čega se dešava. To ulje više ne curi. Znači, od onog posljednjeg servisa u Eurosumaru, od posljednje zamene ulja i šta god da su još tu uradili, jedna jedina kap nije izašla, nije procurela više. Moram da pogledam da mi nisu možda zatvorili ono što je bilo otvoreno. Možda je to, možda je do toga. Ali evo, pratim, znači koliko sam već od tada prešao, ne znam ni ja, 500 km, nemam pojma, lupam. Bilo je i hladnijih i toplijih dana i gradskih i vangradskih vožnji i različitih režima vožnje. Kažem, ni jedna jedina kap da sam ja bar primetio. Sad, ako je bilo normalno da curi, zašto sad ne curi? Sad moram to da ih pitam. Šta su mi pokvarili na skuteru? Šalim se, mislim, drago mi je da ne curi ništa, šta god da su radili. Samo se nadam da su sipali dovoljno ulja, da to bih mogao da proverim možda uskoro. Ali, eto, kažem, to je jedan problem manje, bar ovako na prvi pogled. Sad mene kopka i zanima me zbog čega to ne curi više i šta se tu desilo. Ali dobro, saznaćemo uskoro, nadam se. Izbjegavam da previše brzo ulazim u krivine i da se previše naginjem. Ipak je hladan asfalt. Ne bih baš da proklizam negdje ako ne moram. A i vidite i sami kakav je asfalt, bio hladan ili topao, koliko je neravan. Vizir mi ne magli, bar ne nešto previše. Probao sam neki sprej, preporučilo mi je vas nekoliko da to kupim i da probam. Kupio sam neki sprej, ne znam tačno koja je marka. Jako je malo pakovanje,
košta 1200 dinara i malo sam se šokirao kad sam preračunao koliko to košta po litru. I prvi put sam ga onako naprskao po uputstvu kako piše, znači naprskam, ostavim malo, prebrišem suvom maramicom i to sam i uradio. Nakon toga je bilo gore nego pre prskanja. Znači pre nego što sam prskao sprej, meni je onako vizir maglio kako inače zamagli, znate već kako to izgleda. A nakon što sam taj sprej naprskao i to prebrisao, to onda nije bilo ono da mi zamagli onako normalno, nego kao da je neko uhvatio i sipao mi vodu iznutra po viziru i onda ona voda onako ostala razlivena i kroz nju gledam. Tako je to izgledalo. I onda je stvarno bilo nemoguće voziti, ajde ono kad zamagli pa nekako i kroz tu maglu mogu da nešto malo vidim i da prepoznam šta je šta, koliko god to bilo rizično, ali mogu. Ova ide u rikverc, izlazi, samo da vidimo da li se vidimo se. Znači taj prvi pokušaj je bio apsolutni neuspjeh i taj dan sam vozio sa otvorenim vizirom jer jednostavno nije bilo izvodljivo bilo šta drugo. Drugi dan, to jest taj isti dan kad sam došao kući, naprskao sam ponovo ceo vizir i ostavio sam ga tako da se to samo osuši, da ispari preko noći, znači nisam ništa hteo da brišem. I ujutru kad sam krenuo na posao mnogo je bilo bolje. Skoro uopšte da nisam primetio neke tragove magljenja ili te vlage, vode, šta god da je, mislim tog kondenzovanog isparenja. Bilo je mnogo lakše voziti, čak sam uspeo dobar deo puta do posla da izvezem sa zatvorenim vizirom i baš sam pokušao onako i da pričam nešto dok vozim, čisto da eto simuliram kao neko snimanje i to pričanje od koga mi izlazi para iz usta i kondenzuje se i bilo je okej. Onda sam još par puta isprobao taj isti recept, znači da ga samo naprskam i da ga ostavim tako preko noći da odstoji. Nekad je bilo okej, nekad baš i nije, nekad je opet onako počelo da se hvata taj sloj vode ili kako god da to mogu da nazovem. Sad to, kako kažu, kada se jednom naprska to može da drži nekih 15 dana, navodno. Evo, trenutno kažem, ja držim zatvoren vizir, pričam ovdje sa vama već koliko dugo. Sve mi deluje okej, ne magli, eto, trenutno je okej. Vidjet ćemo do kad će biti. Doduše, kažem, ovog jutra nije ni toliko hladno, tako da vjerovatno i to igra malo ulogu u ovom poboljšanom stanju po pitanju magljenja vizira. Da, za skuter sam počeo da pričam. Još jedna stvar, znači, koja je dobra, onaj problem sa nemogućnošću paljenja nije se ponavljao. Vozio sam ga i po kiši, prao sam ga u perionici i to pod pritiskom, koliko god to bilo ili ne bilo dobro. Bio je naravno na hladnoći, na zimi. Ćopavu sam spuštao par puta, čisto eto da vidim da nije do nje nešto bilo, da nije onaj njen prekidač zaglavio negde. Palio je normalno svaki put. Znači samo onaj jedan put se dogodilo i ja i dalje pojma nemam zbog čega. Nadam se da neću saznati, nadam se da se to neće ponavljati. Evo sad malo počinje da magli dok sporije vozim, pa valjda slabije ulazi vazduh u kacigu s polja. Ništa, malo ćemo da otvorimo. Sad kad bude negde zgodno na ulazu u Obrenovac, ja ću da stanem da provjerim bateriju, jer vozim već nekih oko pola sata. Pa čisto da proverim koliko još imamo struje. Mala gužva na ulazu u Obrenovac, očekivano. U stvari očekivana mi je ova gužva koja izlazi iz Obrenovca, ova kolona. Za ulazak se nisam baš nadao da će da bude ovoliko zainteresovanih. Ali dobro, vozimo korektnom brzinom, upali svetlo.
Baterija mi se istrošila u međuvremenu, tako da sam negdje vjerovatno pukao na pola rečenice, ali dobro. Umjesto da samo prođem kroz Obrenovac i da nastavim drugim putem nazad ka Beogradu, odlučio sam se da se provozam do izletišta Zabran, u što je ovo dobro da se vežba counter steering, jer eto, tu sam dolazio pre možda koliko, pola godine, tako nešto, dok sam još vozio Mustanga i onako svidjelo mi se kako izgleda. Pa eto, čisto kad sam već tu u blizini, ajde da se provozam još jednom. Što lep most. Ovo mi je super, ove prepreke na putu, baš ono za vežbanje counter steeringa, i to ovako pri putnim brzinama, a ne na poligonu sa nekim zamišljenim preprekama. Ovdje ako ne uradiš kako treba, gotovo, odlete. Imam jako veliki problem sa originalnom GoPro baterijom. To je najstarija baterija koju imam. Kad sam kupio kameru, kupio sam jednu, dve, tri možda te baš GoPro original baterije. Mesto se zove Tu mi daj. Mesto za devojku, sjajno. Pa sjajno. Šta ti je biznis? Da, LM baterija. Baterija koju sam imao od jutros, od kad sam krenuo iz Beograda, je ta originalna GoPro-va, ali ona je, kažem, najstarija od svih koje imam. Verovatno joj je kapacitet otišao već u đavola i video sam da se nadula malo, tako da je verovatno pri kraju svog životnog veka. Kad sam u jednom trenutku proverio kakva je, na ovom indikatoru na displeju je stajalo da imam još više od pola baterije, a evo 10 minuta nakon toga se ispraznila, tako da očigledno ne pokazuje ispravno to svoje stanje. Mislim da dalje nema svrhe da idem, jer ću samo da uđem u blato i na neki zemljani put, tako da ću da se ovdje okrenem. Šta je, samo da stanem ovdje na trenutak, da snimimo malo reku, pa nastavljam priču o bateriji. Ajde vidimo da li će na Ćopavoj da stoji kako treba, a? Stojiš? Vidi, jedan pad ti je bio oprošten, drugi neće biti. Pazi šta radiš. Tako je. Ozbiljan sam. Joj, muke sa njim. Mene sad mrzi da skidam kameru sa kacige, tako da ću ovako glavom da vam snimam, kako bih rekao. Lepo za izlet. Verujem da je još lepše leti kad je lepo vrijeme, ali tada bi bila i mnogo veća gužva i mnogo više ljudi. Meni trenutno mnogo više odgovara da nema žive duše okolo. Ja se izvinjavam ako povremeno čujete moje teško disanje dok snimam. Ja dišem sasvim normalno, ali ovaj mikrofon je toliko dobar da to registruje kao da ostajem bez daha, kao da se gušim ponekad. Dobro, sad ovako. Hoćemo na posao. Mislim, nećemo na posao, ali moramo. Samo da vidimo kuda ćemo da prođemo. Ovuda ćemo, ovim putem. Znači, hoću da prođem pored tenta, preko ovog mosta koji je mnogo zanimljiv. Znači, idemo tuda. To je to, super. Ajmo, dan. Start.
Znamo kuda ćemo, bateriju da provjerimo još jednom. Dobra je, snima. I idemo. Drugi deo vožnje ovog zimskog, ali ne toliko hladnog jutra. Kada sam prošli put Mustangom dolazio ovamo, naravno prva muka mi je bila gdje sipati gorivo, pa sam onda morao da prolazim tamo kroz grad, pored benzinske pumpe, pa je to bilo opet napeto, da li ću imati dovoljno goriva. Ovaj put 118 pređenih kilometara, ne danas, nego od prethodnog resetovanja. Jedna crta otišla, uskoro očekujem da ode i druga. Ali također očekujem da imam bar još nekih 100 do 150 km dometa u ovakvom režimu vožnje. Desi Jackie! Jako zanimljiva stvar. Sad će nam malo pokvariti planove. Pa nećemo moći da prođemo baš tako. Mi ovdje idemo sad desno. Šabac, Surčin. Ćemo sad da idemo desno. Tako je. Prilično sam ubeđen da ovi ležeći policajci nisu bili ovdje kad sam prošli put prolazio. Znam da sam mogao normalno da vozim, sad mi nešto... Ne, nije mi to. Prolazimo polako pored jednog od najvećih zagađivača u Evropi. Udahnite duboko. Sad sreća, vetar nosi na drugu stranu sve ove dimove. Grozno. Idemo dalje, idemo na... Mislim da se zove samo most na Savi, ili tako nešto, ili Surčinski most. Surčin bridge, da, Surčinski most. Jako zanimljivog izgleda. Ono što je također jako zanimljivo na ovom mostu je svaki put kada sam prolazio preko njega bila je neka nova rupa u asfaltu i to ogromna. Sada nadam se toga neće biti. Ala trese, čoveč. Ne baš najprijatnije iskustvo. Vidiš, sad je ova mapa, ova navigacija toliko glupa da neće automatski da mi nastavi dalje vožnju, nego ja moram da kliknem ovo next stop, što je u ovim rukavicama neizvodljivo. Tako da ništa, vozimo dalje bez navigacije. Znam put, nebitno, bilo mi je samo važno da izađemo ovamo. Zato što ovaj put mnogo volim i mnogo volim da se vozim vuda. Vidite tragove blata koje je Millennium Team izneo i ostavio na putu tokom ovih radova. Ali sreća, pa ne pada kiša, relativno je suvo i može da se vozi više manje bezbedno.
jako lep put i jako lep predeo za vožnju. Još uvijek. Kažem još uvijek jer ovo ovdje mi deluje kao da će da prave novi deo puta sa još 2 trake. Vidjet ćemo na šta će onda to da liči i kako će onda sve ovo da izgleda, cijelo ovo okruženje. Nadam se da neće biti previše uništeno. Već malo postaje hladno po rukama, pa malo da zagrejem prste, da ih razmrdam dok nije prekasno. Idemo levo. Nadam se da kamera snima i dalje. Sad ćemo stanemo pa da proverimo. Ovdje idemo desno u svakom slučaju, tako da ću ja samo na minut da zastanem ovdje. Da, kamera je relativno ok, odnosno baterija je relativno ok. Može da izdrži još malo. Ovdje je već vazduh prilično smrdljiv. A i ovaj ispred mene Citroen baš ne doprinosi kvalitetu vazduha. Ne mogu više da vozim iza njega. Aha, sad ulazimo u Jakovo. A u kom sam onda mjestu malo prebio, ja pojma nemam. Nikad neću naučiti. Osnovna škola Vožd Karađorđe u Jakovu i 2 psa lutalice pred samim ulazom u školu. Mnogo toga mogu da razumem, ali ne znam, ovo ne mogu. Da vidimo gdje ćemo sad. Beograd, Surčin, levo. Mala gužva, mnogo kamiona. Nezgodno mi je da se provlačim i da pretičem, a nisam nešto ni raspoložen, pravo da vam kažem. Malo mi prijava sporija vožnja da ugrejem ruke. Sad ću ja da ovdje stanem na minut samo. Da zamenim bateriju za svaki slučaj, jer je ova pri kraju pa da me ne zezne kao ona prethodna u Obrenovcu i da malo ugrejem ruke. Znači baš postaje zeznuto. Evo, ako nekog interesuje, pitali ste me u jednom klipu, ove rukavice su Modeka, ili tako? Kaže, na spolja 100% koža, unutra 100% polijester, debele, zvanično zimske, ali evo čak i iznad nule pri nekoj malo dužoj vožnji od nekih sat vremena to već nije to. Tako da ću morati da tražim neko malo bolje rješenje za zimske uslove vožnje. Ništa, ajde, menjam bateriju na kameri pa se vidimo. Ako ovo radi, sjajno. Sad sam probao nešto da uradim. Ovdje sam uključio ovaj kablić USB. Probat ću da ova vrata nekako zatvorim i zalupim, ne znam ja šta da im uradim. Evo, stoje. Ne stoje, baš najbolje, ali baš da probam da li mogu tako nešto da izvedem i da se kamera puni i da snima u isto vrijeme. Čini mi se da zvuk radi, da mikrofon radi, to mi je bitno. Ovdje piše da nema baterije, tako da to je naravno očekivano. Sad ćemo da vidimo koliko će ovo biti izvodljivo, da li će se ova vrata otvarati tokom vožnje. Pa, da probamo da li mogu da okrećem glavu, samo da vidim, zbog kabla mogu. Ok, ništa, za sad deluje da funkcioniše sve. Vidjet ćemo na duže staze
kako će sve to izgledati. Čisto da isprobam sada za neke naredne duže vožnje. Previše mi je cimanja da ovako na svakih pola sata stajem i menjam bateriju. To je prva stvar. Druga stvar, imam samo 4 baterije, znači to kad se potroši, to je to, kraj. 2 sata snimanja i gotovo. Probao sam jednom da ih punim tokom vožnje. Idem pravo. Probao sam jednom da ih punim tokom vožnje, da onaj punjač stavim unutra u ovu pregradu i to je funkcionisalo, ali opet im treba dosta vremena da se napune i bilo je malo onako, bilo je baš knap. 4. baterija mi se potrošila i ona prva koju sam stavio da se puni se napunila bukvalno 5 minuta prije toga. Tako da je baš bilo onako, previše mi je to stresa. Pa ne bih baš ako ne moram. Ovo za sad radi. Koliko ja vidim, kamera snima. Puni se. Ova vrata stoje za sad zatvorena, ne otvaraju se, tako da je to dobro. Pa da vidimo. Ono što mi je bitno da mogu normalno da okrećem glavu levo desno. Ovaj kabel je dovoljno dugačak. Ništa, za sad funkcioniše, pa ćemo vidjeti na duže staze da li je to dobro rješenje. Sad da vidimo ovako. Imamo 2 opcije. Prva je da idemo kroz Surčin pravo i da uđemo pravo u Novi Beograd, što podrazumeva jako veliku gužvu pre onog kružnog toka na relativno uskom putu gdje će biti malo komplikovano provlačiti se. Ta ideja mi se baš ne sviđa. Druga ideja koju imam je da skrenemo u jednom trenutku levo, da prođemo pored aerodroma i onda da izađemo na autoput. Tu neće biti neke gužve i neće biti toliko zastoja, bit će gužve na autoputu, ali vozit ćemo. Nećemo stajati. Tako da ću ja vjerovatno tu opciju da odaberem. Pored aerodroma, pa na autoput, pa lagano na Novi Beograd. Sad samo da ne promašim to skretanje, kao što mi se jednom dogodilo. Ova moja skalamerija, ovaj izum se i dalje drži, da ne diramo dok radi. Sad sam video znak da izlazim iz Surčina. Ja sam, evo, do dan danas živeo u ubeđenju da je Surčin upravo ovaj deo u koji sad ulazim. I onaj kroz koji sam prošao, ali i ovaj ovdje. Ali očigledno nije tako. Dobro, čovjek se uči dok je živ. To je to skretanje, ovdje ćemo levo. Pa polako prema aerodromu i dalje na autoput. Dobro, došli na aerodrom. Gospoda i gospođe kontrolori, moj posao iz snova, iz neispunjenih snova, da budem precizan, kontrola letenja. To sam možda pominjao nekad. To mi je posao, što kaže, radio bih ga i da mi ne plate. Ali postoji tu par problema. Prvi je taj što sam ja tek sa nekih 27-28 godina shvatio da bih voleo time da se bavim, a tad je već prekasno za bilo kakvu obuku i bilo kakvo razmišljanje o toj karijeri.
Drugi problem je taj što obuka košta nekih 50.000 evra, koliko ja znam. Sad naravno postoje krediti upravo namenski za to školovanje, a od tog posla i od te plate takav kredit se vrati jako brzo. Sad treći problem je što, koliko sam ja upućen, tu se prvo prođe obuka onako neka opšta koja je potrebna za svaki aerodrom, a tek onda se prolazi konkretna obuka za neki od aerodroma. Znači razlikuje se obuka za Beograd, za Tivat, za Podgoricu, za ne znam, Niš. I niko mi ne garantuje da ću da dobijem posao baš u Beogradu, baš tamo gdje ja hoću. I niko mi ne garantuje da ću da dobijem posao uopšte. I onda sve to kad se sabere, od te priče nije bilo ništa. Pa evo nas na autoputu, posljednjih 10-ak kilometara do posla. Sad već postaje prilično gadno i prilično hladno. Ja sam još u nekim plitkim cipelama. To mi uopšte nije bio pametan potez. A još na ovoj brzini nije ni malo prijatno, ali dobro. Kad sam izdržao do sad, izdržat ću i ovih posljednjih nekoliko 10-15 minuta zapravo. Moram priznati, ovo je bio prilično lagan i brz i neosjetan ulazak u Beograd, jer obično bude mnogo veća gužva, doduše već je 8:30, tako da ima vjerovatno i malo i do toga. Obično bude veća gužva i mnogo sporije ovo sve ide. Ali eto, ovaj put, ajmo u desno traku polako. Ovaj put smo ušli u Beograd sa 100 na sat, što se odavno nije dogodilo, ali kažem, ja sam uglavnom ovuda vozio mnogo ranije, sad je evo 8:30 već, tako da ima i do toga sigurno. Ova vratanca se drže lepo, kablić nadam se da se drži, da se neće negdje prekinuti i oštetiti. Tako da za sad ovo mi nadam se i da kamera radi, da, to je najbitnija stvar. Ali eto, nadam se da je ovo rješenje dobro za neke duže staze i za neka duža snimanja. Saznat ćemo uskoro. Ajde da vidimo sad ko će da ide zaustavnom trakom. Ovdje redovno voze zaustavnom. Ili bar iskoriste ovaj ovdje deo da ubrzaju malo i da izobilaze ovu kolonu. Sad se to nije dogodilo. Ja bih sad ovdje desno. Ajde, idem na ovo prvo isključenje. Imaću jedan semafor više, ali šta da se radi. Ovaj stepenik me toliko nervira. I drugari, to bi bilo to za ovo jutro. Kad sam krenuo imao sam nekih 60 km, ja mislim, na kilometar satu, ne znam tačno koliko, sad je 170, znači prešao sam nekih
Pa, 100 km više manje ovog jutra. Pred kraj je postalo malo zeznuto i malo hladno i neprijatno, ali dobro, sve u svemu bilo je ok vožnja, bilo je lepo meni. Šake su mi se ozbiljno zaledile. Neki od vas su mi predlagali da uzmem neke obične tanke rukavice ispod ovih. Neki su predlagali one prave Pa ti si moj idol, majke mi. Sa sve nalepnicom na tablici. Nemam komentar. Da, neki su mi predlagali da uzmem one obične zimske skijaške rukavice, ali ja bih nekako voleo da imam ove protektore, da to ipak budu moto rukavice. I neki su predlagali da stavim one mafove ili kako se već ono zove, što je možda i najbolja opcija. Isto sam razmišljao da nađem negdje one štitnike koji idu ispred ruku, oni bi vjerovatno dosta pomogli, jer mi je bitno samo da smanjim te udare hladnog vazduha. Nemam pojma, smislit ću valjda nešto u doglednoj budućnosti, a naravno vi ćete biti prvi koji će biti obavešteni o tome. I eto, samo da sumiramo utiske, lepa vožnja, hladna vožnja, sviđa mi se što nije bilo neke prevelike gužve, sviđa mi se što sam se relativno dobro obukao, tako da se nisam mnogo smrzao, malo jesam, ali ne mnogo, i sviđa mi se što sam izgleda našao način za napajanje kamere i što sam eliminisao problem menjanja baterije na svakih pola sata prilikom nekih dužih vožnji. Ja zadovoljan, a nadam se da je vama bilo lepo. Vidimo se u narednoj vožnji, idem da se grejem.